Zašto niko ne tapše, tapše te? Kako se ljudi sačuvaju da tapšu? Mene bi bilo sramota. Tapšite! Ja sam možda da čovjek prošla. Ne znam kao važe vojka. Ja, 1,60 m. Jedan, ti 1,60 m. Boga me pa, ja koliko da više sam na Dinamo, on će meni vrho. Ba? Ja sam osnovno rodno. Dobro. Ja sam u ljubičastu, ja mislim. Super, da ćete što mi da pokažete. A ja nemam sve kupila, nemam sve kupa, nisam je kupila. Pa meni ova nije ni sašila, ja ne znam kada ona planira. Ja ne znam, ti nije, mislim da vam da si u četvrtak, kao ona ne bude. Pa ti bi srvo. Sam bila i nešto mi je ođena pravda široko, ja sam rekla, nemojte ona mi se širi. Ne, sužao. Ona je rekla, dobro. Važna i drka. A ne, dobro je tvoj, mislim. Ima, ti je. Jedno čekaj, mi smo 10 i 5, tako ođe da nije ušto da si rađu. Ma, nisi bila. Vi ste da je bilo. Da. Marko mi da je mogu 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 da je da je mogu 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 da je Čevo je London? A vi ste kako je dobro? Pa je bila četvrtak, a samo za naredni četvrtak? Ali naredni četvrtak je kiš. Jola, udeli mi kiša, pa ima da ih izgromim. Bolim ovo, po kiši ću ja. Po kiši. Pa vi ljudi ni na strašnicu nemate, a vi ste mi kada šteđete. Dvoje s pet zvijezdica. Pa, stvarno, tamo su njegovi, pa. Nema me nič boja, kada mi reći boja. Baš znaš, koliko je njih hoće, deveto, jedan, deveto. Pa njih šest, deveto. Sedam, pa ja. Je li ono? Kako? Ja mislim da jes. Moram da snimim pse. Ovaj man je znali neko. Ma nije on toliko lijep. Pa mislim da što ću gledati. Ne znam, treba nam na jedan mugu. Ja, Nina mi liči na ovu malu, ovu rozu. E pa, recite nekada on bude. Hoću, pevaj. E, vidiš ovo malo? E, bukvalno takva. Tako je, sad ja imam takvu sličnu sa silom. Samo što nije ovako debela, dolje moja lagani materijala. Ali bukvalno iste, ista boja, iste što... Svi lepi ovi ljudi uz mače. Vidiš ovo malo sve. Mašala. Imao je nekako. Ali je preslatka. Slatka. A Sofija će najem ću pobiti. Sofija ima da se dere in kad Sofija bude. E, vidite kakav ja ti imaš? Yes! A mogla sam ja kombinezon grom, mene ubije glup. Nema već. Vidite kako je dobro što ima. Već, voljete se kad me kao da sam na maturu. Znam, nego je zločka malo starije. Prestutki ste. Tapšite. E, ne me noće ovako pokoliti. Ja ne mogu pušiti. Vidi koliko je. Znači, ona gdje će koji vidjeti. Koliko su momci, druže, ono su svi. Kako je, vidi ono? Kako je, lijevo. Niko ne pogledi. Evo, ja ću. Ajde, više ljudi, ne mogu da stojim. A on je 9.06, no čekaj ćeš. Ako je ovo Anđela vrišta, nije još. E, dobro. Nisu mi poslaniči. Mislim, poslali. Ide, ali on s vašom čerom? Ne, ali ga znam. Vrti su bili zajedni. Ne znam ko mu je protiljen. Pa, pošto lijepi svi ljudi. Znaš, odjeljenje, naš kremovoga. Treće, ja? Znaš, ko će da bude najljepši pak?
Matija i Saša. Ne, ona je. Ili Maksim i Lina. Gdje Maksim je još? Maksim i Irina, ali Staša je prelijepo pa... Bravo, Pepa! Mala, ništa ne vidim koliko... Ja se na prste i ne vidim. Eno je ona ovdje u čemu, ala? Je, žvaći, je žvaka. U jasnu crnu. S cigarom, eto ostavno. Evo je. A slatka je. Al ka... Sve gudi. Pa ja sam mislila da će učiniti. Ne sam bila da je isprotiv. Moralna podrška. Top. Na sestra je kada je došla, što bi rekli ka azijski film. To im je bila fora kao neka. Koja nije tačna. Ajde, više. Idemo na dvije se šalje. Svi će da nam tapšu. Ja bih valjela ako mi znamo. Da ćemo mi. Ajmo da idemo na dvije. Koga, Anela i Damira ili Skeća od Medina? Njih troje ćemo reći, pa ajmo da idemo naš četvru, pa se mi dogovorite koje će se lijepo. Ja mislim da će ona sa sestrom. Kuće! Tako da onda ja znam i razumijem. Kje, kje, ja čekam bez majke. Volim, mislim. Znam tako da se smario ko reče da nam sad vodim. Volim, ali boli i na suva druga. Samo da idemo s kime, da samo da imamo s kime. Pa bolje idete s njim. Alan. Mene su neki debilo pitaju na što me pita Alan i Fajbu. Kako je slatka vas dvoj? Evo, to je nič. Jes, jedna i ovdje. Ajka, gdje si? Ajmo u kolicu. Uče, meni moje da gleda. Vojtek, 902. Čekaj, ćemo se nazvati. Kad ću sad, trebno ćemo biti dođela. Pa, ja ne znam što čekaju više. Ja moram da se nisam upravila. Hvala, ti ljudi su... A ja kad se kasnije me daje pošto. Evo ih, ja sam sanjala da kasnije. Evo ga neko, evo ga neko. Možda je tu Lana ta čerka od ove gosti. Pa na Lanu da tapšem. Ja ovdje imam malo. Ne znam kako. Kako nazivu. Uzodi u staro veće. Koji je? Ovaj prvi? Pošlo, prosti. Ajmo da idemo. Čekaj, Lanu hoću da vidim. E, Lanu ćemo da vidim. Pošlo, ovo nisam očekivala stvar. Ja, isto si ga vidjela. A nisam ga ni vidjela. A vidjela sam ga, ali nisam. Vidjela sam da ima debele obrve. Nema debele noge.
Pa baš je, ono, ne sve kjerilo je mršavi. Pa mršavi, vidi ga. Si ga se imao. Vaj tu. Hvala, ništa speć. Vaj tu. Ništa speć, da? Hvala, lijep je, lijep je bio, no nismo vidjeli, aj ti dobro, kakve smo. Aj, da više prolazite, druže. Pa okej, pa okej, mislim nešto. Ovo je iskaleno vidjeti. A što nimi? Da, samo da idem moram. Ona je meni rekao da ne zna da bada vrame čisto. Ne, ja sam. Mislim, ne vidimo i ona prođe. Ma, ne, ne, ne.
A ti si brat. Izgubio protiv ljubav. Ja bih prozao sad, ti si to. Ja ću njega zahvaliti. 100%, sad sam 100%. Ja ću kada imaju 2 metra kvadratna, kada ne ide s parom, kada idu. Jako navređen je majke. Zamišljivo ću ustati. A neće pa... Ljudi, vidim li jak sa ovim, si prijem za cvijetu, kako ja moramo na pijest. Ajmo, da pažno vidim. Hvala. Sili vožu u ko? Ljudi, ona je u crno. Nije to ona. Nije ona. Sigurno iza ove mase, 100%. Da, nije. Trebala je da stigne prije 3 minuta. Ne vidim je. Evo ona Roza sad. Možda vam se sad isto gore tu čuti da se druže. Pa jes ona sa nekim kompletom. Ovaj njen je u crnoj košulji i sivom sakovom. Nije, ovaj je samo u crnoj kućini. Ovaj je u crnoj kućini, ti je našo su da izbjeli. Ok, mali pa je split, pa je svi izbjeli. Alo. Evo, čekam ovo, tvoje spoče da se dovučeš. Aj, zdravo. A znaš da se nam verajna da imala i svoj telefon. Znači, on je njoj s telefonom uzeo te slike i samom sebi poslao i ona slala to. Bukvalno, ona ti je on ti je to njoj iznedavno obrisan i izvadio. Mali kratko, da. Zašto moji gazmi razgledu pa morate. Ne, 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 Kažu su nešto. Ti me proganjao danim. Nije kao Lara, ona Roza, kako se ne, ne, ne. Gore? Ovo je zlozno. Ovo je nije ostalo moje. Evo, nije. Ja, Bože, ljudi zapalit ću. Petra mi je zanimala svođe, jel? On neće mi na svoje ide. Neće mi na svoje ide. A, ovo je Lara. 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 Čekaj, evo je mala sivi. Evo ga, u sivi se po. Ovo nije, nije. Ljudi, ja rekao, nema nje. Nije ostavi je. Evo iza, nije ostavio. Neko je u crno, mislim. Sad će vođe oni. Ne zna čara. Ljudi, vi ste ovu.
ljudi. A šta, ti odbiju? Uzi vidi kukici. Dobro. Dobro, da. Super, super. Ja kad mi sad razjavim, nije gotovo. Ovo sam ja kad da zađem. Ja urban. Hvala, slavno da ću ti. Jelena ne planira da se pojavi, ja sam kada me učekao budemo vazili. Bukvalno ovako isto. Nama se uvijek mogu staviti, to je to jako opcije. Starije. Će li se pojaviti to vađe, molite li se da se pokupim ne odrežu? Ukrala mi je 40 minuta života. U meni. Ali mi je dobro stvar. Neko što je moj glavni da pošle sam. Mene ne, ja i sad smo htjela da uđemo sa securityjem. Ne, drugarice, nego kao samo. Ne, da se htjela sa securityjem. Bila da bi dobro. Sjeća se te ideje. Ovako, drečka. To je tužna! Prinjišti! Kako dobro izgleda. Ajmo, molimo se odavde. Gdje je Hanna? Hanna, Hanna, da. Evo ga, Jovane, Jovane! Ćao! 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 Ja sam novu prvnog. Mama je to prvnog. Evo meni dobro. Je to za školu, Laj? Ne, novinu, da. Neće sa majka prođe. Nije, ja ću da je moja, ali je to jeste li vi juče bili preključe iz oktu? E, ja sam bilo. Vidio sam. Sad će malo. Ništa, ništa, slabo, ne živite. Samo da malo maš da se neke maš igre. Ispred kupela, pa šta li vi ušli, majko?
nastavi. Ulazite li ili jeste li prošli ovaj podijel? Ulaz kod kuda, pa jeste li vi prolazili ovaj? Ajde, čao. Kaj, da je čim najviše dao sam vam pitan, mislim li ovo? Ovo je prvo. Sad ćemo vidjeti trene. Majka čuva dvije. Pa će prođe s njim. Gdje su li ono? Da ne prošle, ja nima da. Jeste, ali nije. Nije ta. Nije sa petom, nego sa vidicu. Mislim da je ono. Ne znam, ili. Jeste. S njima. Jeli? Sa s njim. Evo Milica sam. Evo je majka, izvedi. Aha, vidim. Bravo, Ike! Yes, Kristina, došla ti Aleksandra. Kristina, prihvat je Aleksandra. Evo ti Aleksandra. Gdje? Evo, ođi. Ozbiljno? Jeste. Sjavljala. Jeste nam se javile kako je pravo, a majka je tu stoji sa sestrom i sa bratom. A je. Ja gledam po zloči. Samo se okrenu, da ćemo ođi na ovaj brzni. Evo ga ba. Alo. Alo. Kristina, ođa. Kriče, smo vidimo, Kristina. Koji je? Evo ga sad je. Kristina, ajmo kiše. Ostaću sa društvom malo napolje. Ajmo kiše, kupi će, ko će da pije.
Pa reći, imamo da ga ne zovem, gledam, brate. O, hoćeš da pojane, ajde, malo će isto. Kao i svi moji.
Ja sam obrata uđe, mlađe. Ja uđe, neću biti.